Znači, hvala što ste došli. Ovo je, kao što reče Nadica, 14. put da, eto, zahvaljujući razumevanju i negde sagledavanju od strane grada naših potreba, potreba naših korisnika, korisnika Centra za socijalni rad, i negde, eto, kažem, 14. put je za redom na obeležavamo ovako, znači sa vama počinjemo da obeležavamo na ovaj način najradosniji hrišćanski praznik, što nam je izuzetno zadovoljstvo. I kažem, ovo jeste negde vrlo značajan gest, tako kažem, gradske uprave, pa po 14. put razume da, eto, malu nagradu treba da dodelimo i vama i vašoj deci za sav onaj trud koji vi ulažete, znači da ova deca budu naši dobri građani i mi. Sa nekima od vas smo, znači, od malih nogu, što bi se reklo, i meni je jako drago da vidim u prvim redovima dve naše djevojčice koje, znači, stvarno pratimo, i vi ste napravili od njih i uspešni učenike i đake, jer znam da su i dobri đaci, i nadam se da ovi mlađi, znači, u kojima brinete, će isto negde krenuti stopama ovih djevojčica koje su stvarno izuzetne po svemu. Uloga vaša starateljska nije ni malo laka, ja o tome pričam skoro svake godine i svaki put ponavljam jednako isto, a to je da veoma teško u današnjim uslovima da budete dobar roditelj, a gde li staratelj, odnosno neko ko treba odgovorno da se nosi sa problemima deca koji nisu ni malo mali, ni malo laki. Tako da vama je zapala, to kažem, velika odgovornost, ali negde tu smo mi, tu je i neko, mi kojima družimo, pa mogu da kažem, skoro pa svakodnevnu pomoć i podršku, što savjetodavnu, što finansijsku, a takođe i gradska uprava koja naravno nekako obezbeđuje sredstva za one potrebe koje vi imate. Znači, vi dobro znate da i u reviziji i van revizije mi smo tu da za one realne vaše prohteve koje su i da prosto se o svemu tome dogovaramo, da ne bude, znači, da nekako vama olakšamo ovaj put koji imate, koji, kažem, nije ni malo lako.